E pa krenuo je da promeni, bio je uhapšen pa pušten, sa lakšim povredama primljen je urgentni centar. Želja je bila da se odbrani stari Savski most, iako nije, on ne odustaje. Šest dana posle svega, među nama je Savo Manojlović, lider pokreta Kreni promeni. E, Savo, dobar dan. Dobar dan, hvala vama na pozivu i pozdrav za vaše gledalce. Kako si? Kako ste, Savo? Ipak je to sada... Kad god mi ljudi pišu ili me pitaju, imam jednu rečenicu koja najbolje opisuje, a kažem da bole vrat, ramena, rebra, ruke i koleno, ali da je srce puno. Ja neću ulaziti u detalje šta se zapravo događalo toga dana na Starom Savskom mostu, ali ne mogu da se otrgnem utisku, evo i ovo što smo videli sad u mrežama, u zadnjih tih, koliko već od 1. novembra pa ovamo, mnogo loših stvari nam se događa. Ne mogu reći da smo preterano iznenađeni, ali se svi negde osjećamo i tužno i poniženo. Kada uporedimo situaciju koja se vama događala, pa i pre vas, poslanicima, aktivistima, na to ste posebno osetljivi jer ste tolike godine pre svega aktivista, i onda smo videli tu sliku juče u Skupštini. Kako se danas, evo, osjeća Savo Manojlović? Kao pobednik, poražen, kao pravnik, kao aktivista, kao političar? Kako se osjeća? Pa ja se osjećam iskreno ponosno što pripadam ovom narodu i građanima Srbije koji, uprkos okupiranim institucijama, uprkos brutalnom postupanju policije, uprkos tome što žive u zemlji gde se zbog korupcije ruše nadstrešnice i ubijaju ljude, bore za ovu državu, odbijaju da odustanu od nje. I rekao sam tu rečenicu da korumpirani političari vole novac, ali ovaj narod voli zemlju i da će pobediti oni čija je ljubav veća. Ja sam ubeđen da ćemo mi pobediti. Ne bih želeo sa svojim ličnim slučajem, zahvalan sam zaista svima koji su javno iskazali podršku ili su pitali mene ili moje saradnike nakon tog dana za moje zdravstveno stanje. Znači, voleo bih da se tu zahvalim i doktoru Miliću iz Niša i Vladimiru Štimcu. Pavle Grbović mi je poslao poruku, Dobrica Veselinović. Hteo bih da se zahvalim, znam da su pitali i Srđan Milivojević, Miloš Jovanović, znači moje saradnike. Hteo bih da se zahvalim, ali ne bih želeo da svoj lični slučaj ističem ovom prilikom. Nema promene bez žrtve. Ono što sam uradio, ja sam bio spreman na posledice koje su me zadesile, ali ja bih želeo da kažem da je glavna stvar zbog kojih se sve ovo dešava tragedija u Novom Sadu i činjenica da kao društvo tražimo odgovornost za činjenicu da je zbog korupcije tamo nije poštovana struka i da sada 15 ljudi leži u grobovima među kojima i mala deca. Lekari se broje i svi osjećamo neverovatno saučešće i bol koji svakom prilikom zaista i treba da izražavamo i da podsjećamo. I to je ključna stvar zbog koje smo ustali. Lekari se bore, znači, za još dve osobe i svi se molimo i mislimo smo uz njih i njihove porodice i želimo da promenimo društvo da više niko ne prolazi kroz to. Mene, ako pitate, neka moja ljudska, ali i politička poruka jeste da je suštinsko pitanje u ovakvim slučajevima odgovornost. Mi smo i podneli krivične prijave. Jedna je, znači, za direktnu odgovornost. Nju možemo tražiti između onih koji su izvodili radove, projektovali ili vršili nadzor. Druga je posredna odgovornost koja je stvorila koruptivni sistem. Naše analize pokazuju da je nemoguće da ona železnička stanica renoviranje košta 65 miliona evra. Neko je stvorio koruptivni sistem u kome ne poštujete pravila struke. I to je posredno, znači takav sistem posredno dovodi do tih slučajeva. Niko nije to želeo, čak i od tih ljudi koji su uzeli korupciju. Naravno da ne mislim da je bilo ko toliko beskrupulozan. I mi smatramo generatorima korupcije u ovoj zemlji, dakle, predsednika Republike Aleksandra Vučića, prethodnu premijerku, sada predsednicu Skupštine Anu Brnabić i Miloša Vučevića. I ovo društvo će se izlečiti kada se u Srbiji bude desio rumunski scenario
Laure Kovesi. To je da ljudi koji su generatori korupcije, bilo ovog, bilo prethodnog režima, a najčešće su to u 90% slučajeva isti ljudi, ovde se priča dakle o žutim lopovima, ali izgleda smeta samo boja. Kada dobiju ne vizantijsku ili nemanjičku plavu, nego ono naprednjačku plavu, onda su svi oni poželjni da budu dakle, i ministri financija poput Siniše Malog i ambasadori u Americi, što će biti jedan od kadrova, bivših kadrova Demokratske stranke ili svi drugi ljudi. Naša politička poruka je, mi se kao društvo nećemo izlečiti dok ti ljudi ne budu odgovarali. Savo, ali i naš susret danas u ovom našem malom segmentu emisije koji na neki način pokušava da razgovara sa ljudima koji su nekome uzor, koji čija misao, čije delo negde inspiriše u smislu jednog hrabrog istupanja, solidarnosti na kraju krajeva, svega onoga što smo pomalo izgleda izgubili kao društvo. Pripadnik si mlade generacije. Često smo skloni da govorimo o mladosti mi odavde iz ove perspektive kao mladosti koja ne razume trenutak u kome živi, o mladosti koja ne zna način kako da stigne do svoje bolje budućnosti. A ne možemo da zanemarimo ovo, jer je velika tragedija, kao da smo sada zaboravili sve ono kako smo te i upoznali, pa sada. Kao da su nam sve te teme koje su izgleda samo jedne i jedna ostale negde u zaboravu. Da li veruješ u to da mi kao ljudi, kao narod, kako si malo pre rekao, imamo taj kapacitet da ne zaboravimo sve ono što nam se događa s jedne strane, a sa druge strane, da li imamo kapacitet da prihvatimo sve ovo što nam se događa, a negde naslućujemo da to nije dobro ni za koga, ni za vlast, ni za opoziciju? Pa ovo je sigurno jedan neverovatan teret sa kojim se susrećemo. Ja verujem da je borba protiv onoga što trenutno živimo u Srbiji. Govorimo o najtežim pojavama poput korupcije, poput činjenice da je neko spreman da potpuno razori ekološki zemlju kroz projekat Rio Tinto, kroz jedno potpuno unižavanje bilo kakve struke i uvođenje principa, ne mogu da kažem čak ni lojalnosti, nego apsolutne poslušnosti. Ja verujem da je to bitka naše generacije. I verujem da svaka generacija bije bitku za koju je spremna. Ja bih, međutim, istakao, ne bih se složio sa konstatacijom vezanom za mlade ljude. Ja te mlade ljude vidim. Juče je bio, danas je prethodna sagovornica je govorila o ženama. Ja sam hrabrost tih žena video koje su nastavile da stoje ispred kordona i Marine Pavlić i Ive sa Vračara i Tanje sa Novog Beograda. Ja tu hrabrost vidim u Aleksandru Jovanoviću, odborniku našem, koji je takođe bio uhapšen zajedno sa mnom. Istovremeno su i narodne poslanice pokazivale tu neku vrstu hrabrosti, posebno u tim godinama koje mogu da budu tumačene na sve druge načine. Želeo bih da osudimo, pošto je juče bio i dan borbe protiv nasilja nad ženama. Eto, Narodna skupština je to prigodno obeležila tako što je gospodin Bečić, gospodin nazivam zato što smatram da kada oslovljavamo druge, to govori o nama, a ne o njima, fizički napao Mariniku Tepić. Znači, u svojoj onoj gunguli on je odlučio da želi da se tuče sa ženom. Takođe, Milenko Jovanov je, dakle, pljuvao. Imate snimke gde on pljuje. Znači, ja ne znam, stvarno, u školi ste imali ljude ili znaš šta bi se radilo ako bi neko hteo da se bije sa devojčicama ili da pljuje druge ljude u tuči i zna se kako se prema njima odnosilo. Ja moram kažem da ima ona poslovica da vaspitanje dolazi iz kuće, ali onako nevaspitanje da vi pljujete kolege, ono se dolazi samo iz političke stranke koje pripadate. I to je bila potpuna smrt parlamentarizma što smo juče videli i potpuno unižavanje institucija zbog činjenice da ova vlast nije u stanju da upravlja zemlju. Znači, ona delom ovog društva vlada, kao što se vladalo u robovlasništvu ili u feudalizmu, kroz ucene, sistem potkupljivanja ili maltretiranja.
deo ljudi je ovde slobodan i vidi se da vlast nije u stanju da sprovede sve svoje zamisli, ali dakle, nad delom društva ona zaista postupa katastrofalno i zbog toga što nije u stranu da upravlja, ona je odlučila da razori srpski parlamentarizam. Taj aktivizam vaš koji vas je negde stavio u tu žižu javnosti, kad prestaje aktivizam, kad postaje politika ili tu nema razlike, s obzirom na to da ste osvojili ozbiljan broj glasova, da su ljudi dali šansu tom mladom svetu, čekajući od tog mladog sveta da napravi za sebe budućnost, jeste li vi dalje pokret? Znam da ste odbornici u Skupštini grada. Jeste, pa i dalje smo pokretali. Ja kažem, i kada smo bili aktivisti, mi smo proizvodili neke političke rezultate od promene zakona. Mislim da smo nastavili i voleo bih da spomenem, ne zato što smo mi učestvovali u tome, ali često ne ističemo neke rezultate borbe. Sada je, recimo, iz onoga što smo videli iz predloga koji će se naći pred Skupštinom Krivičnog zakonika, vidimo da se odustalo od onog sramotnog nacrta koje je trebao da dovodi do hapšenja aktivista, do toga da uvodite da oslobađate funkcionere za koruptivne javne nabavke ili da brišete krivično delo iznude dokaza. To je takođe neki rezultat borbe, kažem borbe ne samo zato što smo mi to isticali, isticali su i druge grupacije, poput Ekostraže, veliki broj znači stručnjaka, advokata, gospodin Zdenko Tomanović, profesora pravnog fakulteta, dakle, su isticali. I to je nešto što je taj slobodan deo društva uspeo da odbrani. Ja verujem, znači, što se tiče aktivizma ili politike, ja često govorim da vi imate jedan arsenal delovanja, da su to uvek i peticije, i demonstracije, i blokade, ali da je njih potrebno pametno i na određeni način koristiti. Isto je i sa skupštinskim raspravama. Dobro, ja bih volela da mi nastavimo ovaj razgovor i nastavit ćemo ga sigurno. Više zato što su i dalje oči uprte u pokret Kreni promeni, posebno u Beogradu, a u Beogradu je dosta toga o čemu bismo mogli da razgovaramo. Ali ću ja iskoristiti ovu priliku na kraju ovog razgovora da vam lično čestitam rođenje sina. Hvala. Zato što verujem da čovek postane dodatno odgovorniji kada zna da se bori za ne svoju, već i za budućnost svoje dece. Pozdravite sve u Kreni promeni. Hvala, hoću, i hvala za pozdrave za Malog Juga. Hvala lepo. Hvala vam.